Moji prijatelji, braćo i sestre, evo danas praznujemo svetoga Trifuna, zaštitnika vinogradara. Sveti Trifun je život dao radi Hrista, postradao je i jako velike i teške muke je pretrpio. Ali nije hteo da se pokloni tuđim idolima, u ovom slučaju to je Zevs. Nije hteo da se pokloni, jer imao veru svog verujućeg srca. I živio je zato da nikada ne skrene sa pravog puta spasenja. Šta mi radimo kao Srbi? Mi treba da se složimo jednom kao narod i da odbacimo sve te propagande i sve te tuđe običaje, slave koje dolaze i okupiraju nas, bukvalno rečeno, u Srbiji. Vidite, umjesto da proslavljamo svetoga Trifuna, da idemo da palimo sveću i da se molimo Bogu za zdravlje, mi danas uvodimo svetog Valentina, dan zaljubljenih. I šta želimo s time postići? Da kupujemo skupocene predmete, da idemo na žurke, na uživanja, na pijanstva. Pa gde to ima igde logično, ljudi moji? Pa da li u Engleskoj ili u Australiji ili po nekim plemenima, još ako ih ima tamo u Americi, po tim džunglama, da li bi oni ikada prekršili svoju veru, svoje pleme, svoj gen? Da li bi oni usvajali tuđe i tuđe prenosili sebi na oltar i tuđe prenosili sebi i slavili? Vidite, a mi to radimo. Sve što nam se ponude sa zapada, uzimamo. Pa iako je to kvarno, pa i da nije kvarno, uzimamo. I mi kvarimo to. Vidite, ljudi moji. Sveti Valentino nije naš praznik. Zašto da ga praznujemo više od svetoga Trifuna? Sveti Trifun je tu koji se moli Boga za nas Srbe. Moli se Bogu za nas Srbe. A Sveti Valentino neči tuđi. Neko oni praznuju njega, mi ćemo da praznujemo našega svetog Trifuna. U ovu našu zemlju sve ulazi što ne valja, nažalost. Vidite, i noć veštica smo čak usvojili. Taj satanistički praznik. Umjesto svetog Luku da proslavljamo, mi se maskiramo i hodamo ko zombi po ulicama. Gde je tu srpstvo? Gde je tu junaštvo? Gde je tu gen? Da sad Miloš Obilić, da sad Sveti Lazar Kosovski vidi ovo, verujem da bi zaplakao istog trenutka. Zašto su se oni borili, svi ti junaci, svi sveti, Srbi, zašto su se borili da čuvaju svoju veru, a da mi tuđe vere donosimo na prag ispred svoje kuće? Da decu tako vaspitamo? Mi kao Srbi moramo nešto da po tom pitanju uradimo. Da oteramo sve te zapadnu tu propagandu, reality programe. I sve što je došlo Veliki brat i sad što je došlo, sve je to povezano iz zadruga. Da oteramo iz Srbije. I da se uz veru, u Boga pre svega, uzdamo. I jedino tako bit će nam bolje i nama i našim najdržima. Poštujmo današnji dan Svetog Trifuna. I verujte, neće nam biti potrebni nikakvi pokloni, nikakvi poljupci lažni, nikakve maske. Imaćemo tad veru srca i moći ćemo da volimo sve, a ne samo jednu osobu. Hvala vam, dragi prijatelji, što ste gledali ovo moje malo predavanje ili priču o svetom Trifunu.